to neki seks, brate, nego ne znam šta je to nešto. To ne, kao što gledaš, pa kako spavala sam tu, ne mogu da ne vidim. Balavi nešto, glumi da, da boli i tako izađi napolje kad ja završim, možda pričaš. Znači, ovaj, i došao on meni da kaže, kao čast izuzecima. Ja pitam, ne kaže ko su to, ko su izuzecima, onda reci. Ajde, mi ćemo gotovo, mi ćeš 5 minuta imamo. Onda reci ko je. Nije mogao da kaže, srpsko. A onda, pazi, sve kupila Minjana Kulić, niko nije ostao bez hrane, nikom ništa ne fali, svi su zadovoljni. Kad podalim bude, svi ćute, zašto? Zato što svi imaju. Ako te je, kako se preziva, zaboravim, ovaj, više ne mogu ni da te slavljavam nikako, gladan kurac pravio, to je tvoj problem, jer pre toga je išla njegova devojka, nije bio zadovoljan, plakala pod, čitavo popodne. Druga stvar, išli smo prošle nedelje svi, znači mogu se da kupuju, a posle toga bila slava, bilo toliko klope i već ide za 2 dana Srpska Nova godina. O čemu mi pričamo? To je lična frustracija, zašto? Zato što je on jedan od njih, 5, 6 ili ne znam, koji 4 mjeseca vi se kao majmuni na prozorima, skaču, idu, uzimaju prvi, za ostali ih ne zanima ništa i kad jednom nije dobio ono što je tražio, i što je zamišljao, to je da bude prvi u prodavnici, onda je rekao da smo svi invalidi, mene je izvređao, ne možeš ti sa mnom verbalno, i tako dalje, i tako dalje. Ivane, mogu ja s tobom kako ja hoću. Zorica je sada rekla ono nešto što je ključno, što je, ovaj, čuo si da je izjavila da pre tvoj ulazak je načula od pojedinih osoba, kažeš provereno informacije, ja nju neću vrijeđati, kao što je ni juče nisam uvrijedio, ali sam je verbalno pobijedio. Ona je pokazala svoju nemoć tako što je mene polivala, što me nazivala pogrdnim imenima. Uvijek ću te polivati. To nije nemoć. Ti to jedino i umiješ, ti drugo ne možeš. To ti misliš. Da se verbalno nadmudurujemo, da imamo argumente. To je najmanje što si mogao da dobiješ. Samo da najmanje, kao se fenomeni 27. jula, dok ti koristiš razne laži, mislim da bi trebala se stidiš toga. Samo to ću ti reći. Stidi se ti što vređaš invalide, stoko jedan. To je bila moja nepromišljena izjava. Ne možeš ti da nazivaš nikoga invalidima. Svim invalidima. To sam žargonski rekao. Mislim da sam nepromišljeno ili to ono. Kako nepromišljeno? 3 puta izgovorio. Ne možeš, niko te nije zvao. Ovo je moj termin. Znači 3 puta je ponovio. Meni pre nego što sam mu dala reč. I dala sam mu reč. Zato što znam šta će da kaže. Rekao si, pa ti si nekultura. Nazivaš ljude invalidima. Alo, bre, koji su ti kupili klep iz prodavnice i vređaš na stotine napolju na žalost takvih ljudi. Ti si debil, ti si telesabis, ti si biseksualac, ti si jedan glupso, ti si jedan telesabis, jesi. Vjerojatno ćeš dobiti tužbu pa ćeš to i da dokažeš, jer ja znam šta sam i kusam. E onda ću ti ja dovesti koga si jebo. Važi, taman tako. A ti ćeš dobiti tužbu od mene, vidi, ti ćeš dobiti tužbu od mene za invalide, a onda ću druženje invalida s cele Srbije pozvati da vidim da li ti ljudi mogu da odu sami u prodavnicu, pa kad celo udruženje invalida se udruži, uključujući i mene što sam invalid, pa ćemo da vidimo da li imamo težinu ili to što ćeš ti mene da tužiš da si biseksualac, a ovo, molim, direktno si se meni obratio i nabrojio, rekao si, birala si ljude. A nisam rekao, Zorice, ti si to i to, nijednu ti ružnu riječ nisam rekao. A mogu li ja da branim 10 ljudi koje sam odabrala? Ti si meni sve i svašta rekla. Odabrao si 10 ljudi. Pa evo, to sam ti rekao. Nek ide tebi na obraz. Tebi neka ide na obraz. Prije nego si postala gazda, rekla si, ja to ne želim. Tebi na obraz. To sam nešto teško napravila, sad se zahvaljuješ toj Anastasiji i kažeš da si imala sreće. Dobro, da se zahvaljujem, imala sam sreće. To te ubi. Zato što ne možeš da skačeš kroz prozor kao majmun, jer je tebe gadan kudar spravio. Samo sekundu da vam kažem, sve što je lijepo ima kraj. Ima kraj, tako je. Aleksandar, zahvaljujem se na svemu što je što si ispričala. Razumeli smo tvoj dolazak. Da, tvoj dolazak je mnogo toga rekao. Kako rekao, i kad čutiš, nekad je čutanje ovoga više si rekla, hvala vam svima. Hvala vam najljepše, došli smo do kraja. Ivane, mi ste verovatno pitali.
Mere, gospodine, niste ispali film, pa su žali Zoricu, njoj dali riječ, a onda neka druga osoba postavlja. Mere, imamo da dođe papir gdje si ti bio isto pozvan. Evo ti papir, pa pogledaj vreme, ne mogu ja da produžim emisiju. Odužila se priča, do pola sedam trajemo. Ivane, do pola sedam trajemo, nemamo kad ljubavi. Riječ je ispišljivo, ne možeš, pa ne možeš pravi javiti, mislim da nije sa mnom problem. I na njoj teško padaš na neki novi sedam, tri mjeseca je više pokazao neku osoba za deset godina realiti. Ali sad nama hvališ ovo, molim te. Dakle, mi će sljedeći misli. Pa ti se pokazuju, jel ne znači ti prijede. Nisi, druže, stigu. Što da radi? Odjavljam emisiju. Odjavljam emisiju, a kaj, mislim da ste bili fair. A Zorice, tebi... Tebi na ovu... Zorice, ti čim staneš, on će stati. Ma ne, pa neću onda... Jer ne možemo... Pa tek neće stati. Tebi neke na obraz, što si rekla. Ma tebi je na obraz, pozdrav za sve ima lide. Ljubite, brati. Voli vas Zorka, a ovo govedo... Ti ne voliš nikog, ti ne ono kao što vidite, znači da trebamo 6 sati, izgleda bi malo bilo, to je fenomenalna stvar, jer zadrugari, i hvalim na tome, uvijek dođu ovdje, imaju šta da kažu i hoću šta da kažu u narednim danima. Stvarno se izvinjamo onima koje nismo mogli da ugostimo, treba nije da ne dođe, želimo. Treba da dođe lepi Mića, Aleks je došla, samo da vidimo kako se lepo našminkala. Žana također nije došla, ima novi kačket koji je trebalo da vam pokaže. Dragić također. Dragić isto dečko je došao, nije mogao se da kaže, izvinite, bit će u nekom narodnoj emisiji, bit će vremena i prostora sve to. Ljubav, volim te najviše na svetu, ljubi decu, hvala svim divnim ljudima koji su mi se obratili za Božić, hvala vam od srca, hvala mi što ste mi rekli ko sam, šta sam, odakle dolazim i gdje treba da se vratim. Veliki pozdrav sve vas, ljubim vas puno, volim vas najviše na svetu, vi ste moja snaga, cicibani, ljubim vas. Velika ljubav za moju porodicu, volim vas puno, ljubavi, obožavam te, volim te puno, hvala što si tu. Dragi gledalci, dragi slušalci Radio Amnezije, Radio Televizije Pink, ostanite uz nas, u Zadrugu 6, očekuju vas večeras pitanja gledalaca, mnogo toga ćemo odgonetnuti. Hvala svima koji su bili gosti, hvala vam što nas gledate i slušate, ljubimo vas i volimo puno sve. Idemo na sljedeću pesmu. Pink Radio, Pink Televizija, Zadruga 6 tek počinje, očekujte, ne očekujem, bit će fenomenalno, ljubim vas puno, ljubav za sve, uživajte, čao, čao.